Oh, if like all the committee flabby, the soul to the pain agaravi. Приятелю, де си? Приятелю. Помагайте, другови, хочу да се удави. Што радиш доле? Дай руку. Не. Држи. Ајде. Па ти кажеш да видиш ноћу. Ево, мисли да знаш, нећу никад опростим. Па, пријателју, немој да си тако скептичан. Све ће то прије лепо да опере. Мало си си спрљо, па шта? Како бре, мало па видиш докле сам бућно. До гуше. Па ту сте! Па ту сте! Ту сте! Gde? Tamo gde si ti bio malo pre. Prođi.